Mislim da bih radije ispravila kosu. Ne, ipak tala si. O, ne znam. Izludit ćeš nas. Lexi je u pravu. Mija, smiri se. To je samo sastanak. Izgleda da neko prvi put nije smiren. Opusti se, sve će biti u redu. Veruj nam, izgledat ćeš sjajno. Hoćemo li, Fabija? Uradimo to. Spremna? Butterfly style. A? Šta nije u redu? Original je u modi, strast nas kosi vodi. VIP slove ostvari, jer VIP žele biti svi i nemoj odustati. Bonus najbolje stoji ti. No freeze, your freeze! I love VIP! Min prvi sastanak. Šta ste uradile? Kako je ovo moglo da se desi? Ne razumem. Svuda me svrbi! Svrbi me! Ovo je čudno. Sve smo radile kao i obično. Šta? Pa, prvi put smo koristile ovaj gel za volumen. Možda si alergična? Šta? Pozvaću broj sa etikete. Sigurna sam da će nam dati rešenje. Zdravo. Imali smo mali problem. Alergijska reakcija. Nadam se da će brzo proći ili neću stići na sastanak. Paradajz. U redu. Hvala puno. Šta su rekli? Kako da to popravimo? Ne brini. Ova alergija će proći sama. Za par nedelja. Ne možeš me uhvatiti. Svrbi me. Svrbi me. Da, jako svrbi. Šta se dešava? Gde ste se igrale? Imate bube! Nedelje, sastanak je večeras. Moram nešto da uradim. Mija, smiri se. Sigurno ćemo nešto da smislimo. Hajde da probamo ovo. I ovo. Spremna. Vidiš, skoro da se ni ne primećuje. Ipak ćeš moći da ideš na sastanak. Nisam i suviše narandžasta? Ma, nema šanse. Izgledaš prelepo. Ne znam, i dalje izgledam čudno. Niko neće primetiti, vidjet ćeš. Mija, šta se desilo? Izgledaš kao da si glavu stavila u kesu sa čitosima. Sigurna sam da preteruje. Bez komentara. Izgledam užasno, morat ću da otkažem sastanak. Paraziti, sitne krvopije. Ne brinite, rešit ćemo to. Ali prvo, moram da vas izolujem. Šta to znači? Da nas izoluješ? Vratit ću se sa losionom protiv buva. Ne mrdajte odavde. Mija! Sačekaj! Imaš puno lice! Konjica! Ove buve su problem. Da, uništile su nam popodne za igru. Vidjet ćeš. Šijara je kriva. Dođi ovamo, Nila, nemoj da bežiš. Uhvati me. Zdravo, da li si videla Miju? Da, upravo je protrčala onuda. A šta nije u redu sa svima? Pomoć! Ne! Mija, konačno sam te našla.
Izgledam užasno. Pa, to nije važno. Svako bi se zaljubio u ono što si iznutra. Zaista misliš? Naravno. I osim toga, nema načina da situacija bude gora. Dobro što smo se pomerile. Pa, kao što sam rekla... Ups. Zašto? Zašto se meni sve ovo dešava? Pomoć! Pomozite mi! Mila? Mila, dolazim! Evo me, dolazim! Bilo je za malo. Drago mi je što si dobro. Kako si završila tamo? Buve. Mija, to je bilo neverovatno. Kako si trčala i taj skok i... A? Šta? Šta je sad? Tvoje lice. Moje lice? Šta sada? Da li je plavo? Sve nestaje. To nije bila alergija. Bila je to boja. Bila sam nervozna zbog sastanka i nisam ni pomislila na to. Mija, ne, šta to radiš? Zdravo, Fabio, kako si? Nila je puna buva. Kad bolje razmislim, možda ipak treba da otkažeš taj sastanak.